I pozdrav Vraćar Day, dobrodošli u današnji video, kao što ide u naslovu, ponovo igramo Brawl Stars. Sajmo na ovim komentarima kojima se ne sviđa što igram Brawl Stars, prosto ja sam dosta naukao na ovu igricu i video sam sa pregledima, nije to ono prošlo sad kao što inače prolaze klipovi, ali nema veze, s lajkovima ste dosta podržali i pokazali mi da želite i dalje ovaj Brawl Stars. Također sutra, znači za sve koji su tu zbog futbola, sutra spremim jednu brutalnu futbolsku reakciju kao jedan mini serijal, tako da budite sutra na kanalu. A prema što krenemo, naravno, obavezno ostavite like da probamo ponovo sa 1000 lajkova za još Brawl Starsa. U komentarima, kažem, pišite mi neke predloge koje možete i predložiti u vezi igrice. Također, subscribeujte se ako ste novi na kanalu da što pre dođe u 90.000 subscribera. I da, naravno, ako niste do sada, zaprati me na Instagram, ovdje imate moj Instagram, tu možete da vidite šta radim kada ne snimam i da više ne dožimo, evo nas sada ovdje u meniju. Dalje, sad ću vam pokazati tog rare brawlera kog sam dobio, samo sekund idemo ovako da se namestim. Tako da idemo prvo ovdje, znači do shopa, da imamo što smo dobili, ok, nemam za, aha, panda skin, dobro. Imamo free box za početak, ok. Dobili smo za El Prima, to je inače moj novi rare brawler, i za Bula smo dobili 6, što je odlično. Da imamo ovako, jer mi ovo... jeste, tako da imamo, kupimo ovo da možemo da upgradeujemo El Prima. Sad im što imamo dole što ima, nema ništa dole. Što se tiče, idemo da upgradeujemo, fuck, zbunio sam se. Idemo da ovako upgradeujemo El Prima. Tako da, evo ga, upgradeovanje El Primo. Zatim šta sam teo još, dobro, imamo ovdje da pokupimo ove, kako se zove, heist, ok, na vezi idemo naravno solo showdown. Igrat ćemo i duo uskoro sa vama, pošto dosta vas me dodalo ovoj igrici, samo sve kojima pojačamo malo ovo. Tako da idemo prvi game za danas, ljudi. Ok, postavi me, onako me postavio šta znam, oh fuck, ne mogu nigde da se boostam. Možda mogu ogolika sledeća da stepam, a? Ajde, ajde, ubi pičku, udri pičku, udri pičku! To je to, udri pičku, bre, kako vraću da pegla Brawl Stars, a? Sad imamo, okej, ovdje mi je, ovog mogu da peglam, ova je pička. Ova je pička teška, neće se me, a, fuck, ne, nisam ih vidio, sad sam u kurcu. Ubreću, zato što ih nisam video, izbunio sam se dosta. Gore, dalje, pošto nam je ovaj na početku, jel, prvi nije početku, već je rank 5. Tako da imamo play again odmah, ljudi. Ču malo se ispravim. Ok, idemo dalje. Dobar, a ne vreme stojiš, sad će ovaj doći. Ma dođi, pičko! Ma ne, dođi, pičko, dećeš na mene, dećeš, pičko, dećeš na mene, bre! Kako, a kako on misli da može na mene? Samo i meni objasnite u komentarima kako on misli da može sa mnom da se pegla. Meni to nije jasno uopšte, ljudi. Ok, ogledaj Colt, njega ne možemo, to što on je na daljinu, dobar. Ovdje je neko u ovom žbunju, sad ću da ti ime mater. Sad ću da ti karam u usne sad. Dođi, ne, ne, umreću, umreću, fuck! Nema veze, imam kutijicu ovdje, dođi mi kutiju. Dobro, sad smo lepo krenuli, dvojicu smo utepali, ako se ne varam. Tražimo sada ljude. Ili neki potencijalno chest koji do sada nismo iskoristili. Neko u ovom žbunju, šta mislite, nema. Neko u ovom žbunju se afakuje, sigurno, znači to je gotovo sigurno, uvijek je tako. Ok, ali ga neko ovdje, u ovo ću da ja, ovo je. Ovo je afakuje, dođi da ga ubijem. Beži. Dobro, iskoristio sam samo super moć na lika koji afakuje, to je malo glupo. Evo ga ovaj. Ne, sad me sjebalo ovo, ljudi, znate koliko me ovo sad sjebalo? Mislim da je ovdje, nije ovdje. Evo ga ovdje, tu je, dođi pičko, dođi. Tri. Ne možeš ti proti mene, ne možeš nikada, ne, beži dalje. Dobro, evo nas u showdownu, ljudi, ne. Pa jebem ti, ali ne mogu ja, u showdownu nisam u prednosti zato što ovaj lik je na daljinu. I ja se uštekam negdje ovako. A fuck, vidio me. Jako teško ću mu prići. Malo da ga ovako šetam. Sad. Idemo bre. Pobjeda, vraćurde. Idemo.
Evo, Primo je najveći ljudi, znači sa njim pegam, pređući na Bula posle, ali dobro. I evo, mislim da sam dobio sad neki čest novi, jesam. Ajmo da otvorimo ovaj čest. Da vidimo šta sam dobio to lepo. Coin se, za Barlija moć. I za Shellyja, dobro, Shellyja nećemo. I ljudi, opet se desilo to da, kako se zove, sam druga polovina klipa nije snimala, ne znam šta je problem s mojim iPhone-om, ali neka neće se snimi ekran, tako da idemo ponovo ljudi, imamo još malo da igramo. Sam joj odigrao posle onog pone pobjede još nekoliko gameova i nije mi se uopšte sačuvalo, tako nemam pojma u čemu je problem bio, ali evo jes idemo da odigramo još malo gameova, najmanji problem. Tako da vidimo da će nastaviti blizu čestova, ali će. Nadam se samo da sam ja jedini koji je video ove čestove. Ajde, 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 udiraj. Znači kažem, bitno je na početku da uzmem ove munjice, nekad malo začutim, ja sam zvijem što nekad malo začutim. Evo, ove nita, ne mogu sa nitom da se peglam, vidiš da je već krenula na mene. Ovaj, tako da moram ovako. Pobodimo mape, idemo, ali ne vidim sad, ok, vama je, ok, može on, može. Ubiće me, ubiće me, ubićeš me! Ujebote, preživeo sam, ne mogu da verujem. Na koju foru sam ja ovo preživeo, nemam pojma ljudi, znači stvarno, kako sam uspio preživim, svaka mi čast. Ja gode, moram da žrtujem sa hiljadu hiljata, da uzim još jedan ovaj. Da bi dobio ovako. Okej, još tri brawlera su ostala. Pa da ima kutica, neka ajmo na kuticu. Okej, ovdje vidio i bull tu kutiju. O, beži, beži dve bull, beži! A moram se popadjeti, moram izgubiti, jebi ga, znači ne mogu, brate, žrtvovao sam se bukvalno za ovu jednu i onda jebi ga. Dobro, dobili smo pet još ovih. Tako da idemo dalje, ljudi. Ovoj, ajde samo da idem normalno me staviti. Svo moje, jes, odlično. Nadam se da niko jeste, kurac i Colt ih je vidio. Da, beži Colt odade, beži, njoj si lud. Si stvarno toliko lud da ideš na mene, pa daj mi na Colta udari pičku. Udri pičku, bre. Tako, bre, kada će bude pametan. Kada će bude pametan, to mu isleduje. Imam dole još jedan čest, znači sad ću se napunim sa četiri ova tukija, ove energije. Samo nemoj da mi ode, nemoj da mi ode da padne ovo smrdljivo. Dobro, daj mi. Dobro, ok, lepo smo krenuli ovaj game, ovaj game može mirisati na neku finu pobedu. Ok, ovaj ne znam šta ovaj radi, au, ovaj jebe, ovaj jebe, ali jebe mi ja! Jebe mi ja, bato! Jebe mi ja jako, samo da znaš. Topina, ovaj se sad oslabio, sad kad bi mogu da mu priđe, ali ne mogu. Dođi. Ne, ovdje je previše ljudi, ovdje je previše ljudi za mene, ne mogu, ne mogu sam, zato što ne mogu sam na njih trojicu. Evo ga, Colt. Colt je mnogo lud, brate, gledaj ga. Evo ti, hoće ga stvarno pustiti da me on ubije sada. Neko je zajebava, stvarno će me ubiti, brate, koliko sam glup. Koliko glupo igram ovo, brate. Mnogo glupo sam odigrao ovaj game, ljudi. Evo ga, rank 6, rank 7. Au, brate, koliko glupo sam ovo odradio, stvarno se izvinjavam, ljudi, stvarno sam glup bio, brate, ovdje. Ja se nadam da neće krenu ovamo na mene, neće. U, ovo je AFK, ovo je AFK, a nije AFK. Dobar, treba ko pička biti naš ubijeti zašto su AFK, što ih zabode net. Zato ja ljudi, znači, znate, ja kad igram Brawl Stars, sve glavno igram na svom netu, zato što kako se zove, ovoj, šta sam teo kažel, zato što šteka dosta preko Wi-Fi, ja ne znam zašto. Ok, ovdje ovaj baca neke mađije. U, ovo je jak, brate. Ali sam jači i ja. Ja sam Stena, bato. Ovdje ovaj u vatrici, sad, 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 tap, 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 ne, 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 tap, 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 bio, beži, sad beži, ovaj me juri s ovim munjama, u jebote, zakačio me, macnuo me, dobro, pa bego sam mu. Brate. Ovaj mi se neće skinuti s kurca, ovaj je neki dobar, brate, što baca ove vatre. Ovo je neki rare brawler, ne vidim ga toliko često. Kjezu, sad se ništa ne dešava. Nema nikoga, moguće. Je li neko ima? Je li neko ovdje? Kura sad. Uff,
Evo je Shelly. A ne mogu je prići, vidite, to je fora što ne mogu njoj da priđem, neko je ubijen. Gotovo je Shelly, tako je. Ja, ne, evo ga Colt, beži od Colta u kurac. Ovaj, dobro. Ovdje se neko uštekao, čekaj, fuck, sad će pobegne. Dobro, sad je ostalo još 4 brawlera. Ubi ga. Nisu ga ubili još. Još uvijek je živ lik. Ovaj što baca vatre, mnogo dobar. Gdje, umreću, samo zbog ovog sranja ću umreti, jebem u mater, vidim. Brate, mogu se healovati, ne. Sad sam u kurcu, odim. Samo se healujem. Neću ovo dobiti, nema šanse da ovo dobiju. Nema šanse zato što nisam mogao se healujem, ljudi, jebi ga. Tako da eto ljudi, to je bilo to što se tiče ove današnje epizode. Tako da ljudi, to je bilo to, nadam se da ste uživali u ovom videu, vidjeli ste i sami, znači da je bilo dosta zeznuto, da je dobar primo na blizinu, ali na daljinu me nekad, znači na daljinu je toliko teško igrati sa njim, jer ono, Colt ga samo puca, brati, ne može ništa, tako da lajkujte ovaj video ako ste uživali, krenite vidjeti igrati ako niste, mnogo dobra igrica stvarno, znači nino, ne znam, za debile, to baš jako dobra igrica, šerujte, subscribeujte se ako niste i do sljedećeg klipa, vidimo se, čao!